A kada je mama u pitanju, ona je imala jedan, da kažemo, upliv u te javne vode, bila je kao glumica kod Bojanića u Miloša u spotu, tako? A, moja majka je, da kažem, tvoja koleginica, u stvari ti si njen kolega. Da, ja sam mlađi, da. Pa ne, nije što si mlađi, nego što je moja majka prosto iskusnija, možda čak i veći profesionalac, obrazovanija i tako dalje. A ovo je, sad nisko meni nešto, tako? Pa nisko za nisko. A što je bilo nisko s moje strane? Ne, uopšte ne želim, nisam ja tu da odgovaram na 1000 tvojih pitanja. Pusti me da kažem, da izgovorim. Ne, dakle, ako probaš da me poniziš, moram... Moja majka je novinar i voditelj, koja je dugo godina bila na malim ekranima, na više televizija. Jedan određeni niz godina se ne bavi time i eto, to učestvovanje u spotu Miloša Bojanića nije bio upliv u javne vode, nego prosto muzičke vode. Eto, činjenje prijatelja.